Ove godine zaista je vladalo veliko interesovanje za same peglane kobasice što se tiče izlagača, ali i što se tiče medija. Čisto da vas podsjetim da smo mi prošle godine već, pored svih domaćih značajnih medija, dakle pored svih nacionalnih medija, imali goste iz inostranstva, tako će biti naravno i ovoga puta. Prošle godine su bili ljudi čak iz Rusije, iz jedne ruske televizije koji su pratili dešavanja. Oni će biti naravno i ovoga puta praktično sve nacionalne televizije, svi nacionalni mediji i svi balkanski mediji, slobodno mogu da kažem, pojavit će se i ove godine na sajmu Pirotske peglane kobasice. Pored toga, zaista veliko interesovanje i kod javnih ličnosti vladalo je za ovogodišnji sajam Pirotske peglane kobasice. Mi smo kao organizatori bili jako zadovoljni saradnjom koju smo imali prošle godine sa Zoranom Kesićem, koji je postao zvanični promoter Pirotske peglane kobasice, tako da ćemo to nastaviti i ove godine, s tim što od ove godine imamo još jedno novo lice koje se na naše veliko zadovoljstvo, a i na njegovo zadovoljstvo, kako je on rekao, uključuje u promociju peglane kobasice. U pitanju je Brambo Amadeus, čovjek koga siguran sam ne treba posebno predstavljati. Dakle, i on će tokom trajanja sajma boraviti u Pirotu i kako je i sam najavio, učinit će sve na daljoj promociji peglane kobasice. Mi smo za njih, vidjet ćete, pripremili neke simbolične poklone, tako da će biti jako interesantan i sam program koji će se odvijati u sportskoj dvorani Kej. Što se tiče tih tehnikalija, odmah da vas obavestim da će svečano otvaranje biti kao i prošle godine tačno u 12 časova, kada će promoter zajedno sa predstavnicima organizatora izvanično otvoriti sajam. S obzirom da ste čuli od Makija da će već u subotu prepodne žiri završiti svoj posao, istog dana imat ćemo i svečano proglašenje pobednika, dakle negde oko 15 časova znaćemo i ko je ovogodišnji pobednik na sajmu Pirotske peglane kobasice.